volta Daniela va bene. Riserrati la volta Daniela va bene. Razumem, si iskoristila si to i šta sad? Bleš slikom dva sata, nisi mu ni rekla da imaš dečka. Nemoj mi da bre! A, boli te što? Ajde, brate, šta mi je kurva? Nisi mu ni rekla, beži tamo bre. Nisi mu ni rekla da imaš dečka. Evo ne, evo samo to da radi, znači sve noći za ode kuće. Nisi mu ni rekla da imaš dečka. Šta nisam rekla, jesam? Vas dvoje ste kao zajedno. Zato se smešno izgled, jer ti se raspravljaš sa mnom, onako. Alo, ne raspravljam se s tobom, nego sad nema šta kažem. Ajde da skloni, molim te, znači skloni se. Nisi mi rekla da imaš dečka ovdje. Jesam. Nisi, zato ga i nemaš. Skloni se. A ne bi bila ovdje, a nema mene, razumeš? Hvala ti na svemu. Ne bi došla ovde da nisam jebo Jelenu Krunić.